kuća, imanje i dobar posao se nasleđuje od oca. A od Boga je dobra žena. Čovjek koji hoće dobro da se oženi, on ne treba da razmišlja o devojkama i ženama, nego da razmišlja o Bogu. Da radi na sebi, da se što više približi Bogu, da pokrene neki posao, da bude moralan, da bude zdrav, da se druži s pametnim ljudima, da čita pametne stvari, da sluša pametne stvari, da gleda pametne stvari, da se na svaki mogući način osposobljava da bude Božji vojnik, da bude domaćin, da bude muž, da bude otac, da uči o svim tim stvarima. Ima jako puno da se uči. I onda će Bog da ga daruje sa vrsnom ženom, kao što piše ovde. Sa vrsnom ženom da ga daruje. Tako čovjek može da se dobro oženi. Onaj ko traži Boga, dobije na dar dobru ženu. A onaj ko ne traži Boga, nego traži devojku za udaju, da oženi, taj nađe đavola. I to je praksa pokazala. Tako da je savjet za mladiće, radi na sebi, osposobljavaj se i Bog će te nagraditi sa dobrom devojkom. Muškarac može se ženiti kad hoće. I sa 20, i sa 30, i sa 50, i sa 70 godina, ko moj čukunđec što se ženio sa 70. I u 71. je dobio sina od koga ja potičem. To je savjet za muškarce.